ja sam stvarno lično kao građanin Pirota presrećan. Kada sam postao direktor sportskog centra pre 10 godina, pre toga sam radio ovde u blizini u školi Mladost. I da vas posjetim, ovde je bio totalni mrak, ovde je bila livada i jedan autodrom. Danas smo započeli radove na otvorenom bazenu, imamo zatvoreni bazen, imamo prelepi kej, gradski stadion koliko toliko održavamo, teniske terene smo poboljšali, fiskulturna sala u školi Mladost, hala kej. I ono što ste vi pitali šta bi možda nama nedostajalo da budemo stvarno jedan sportsko-turistički centar, to je možda jedno sportsko-olimpijsko selo za smještaj kapacitete. Mi u budućnosti hoćemo da pravimo kamp za vaterpoliste koji bi ovde dolazili na priprema našem zatvorenom bazenu za futbalere na gradskom stadionu. Znamo sa Mirotićem, sa Karijem Pešićem, se već počeli pripreme za košarkaške kampove, a da vam kažem da već imamo idejni projekat koji će biti iza teniskih terena, već idejni projekat za takvo jedno sportsko-olimpijsko selo i za turiste i za sve one sportske kampove u budućnosti. Radimo o tome i verovatno ćemo ga na sledećem konkursu IPA fondova već predstaviti i nadam se da će biti uspešno realizovano. Neće biti bazen za rekreaciju, neće biti velike dubine. Znači, naš zahtev je bio da bude to plitak bazen i strogo za rekreaciju. Ali ono što smo mi počeli pre 15 godina na Božićnoj školi sportu, da smo imali 80% neplivača. Mi smo kao grad i kao uprava jedna velika stvar uveli u nastavu fizičkog vaspitanja plivanje i mogu slobodno kažem da smo taj broj neplivača od 80% već sveli na 50%, a mislim da će za neku godinu taj broj biti na nuli.